Zajedno sa trenica, voli on je ovaj sport i pričao mi je prije neke 2-3 godine, ja sam je nabavio čija bika. I on nabavio je, neka je sretnio. A i Mirzet nam je novi um, je li tako Mirzet Hajdareviću? Ajde da vidimo to. Bitno je da je Mirzet i Mirsad dobri prijatelji, oni će se pozdraviti lijepo, rukovati, a bikovi neka odluče ko je bolji, ko je jači. Pozdravimo i mi to publiko, ovo je sport, tako je, sportski se pozdraviti, rukovati i dalje ići. To se ovog para, teran od Safeta Joldića i meče Merse Imamovića. Jesse Kadar. Može li se lipi? Ja kao oficijalni komentator ne smijem i ne mogu biti pristran, ali eto, nemojte misli da navijam za Plavotu. S druge strane, ovaj organizator je pristao. Znači, da ne bi neko pomislio, ali nekad, sretno i Plavoti, naravno, i drugom protivniku. Hvala organizatoru što misli i na mene, ali eto, ova majica ide u moj muzej, moj arhiv, u moj kafić koji ne radi kao kafić, bit će muzej majica, ima i dosad preko 150 komada, čak od 2000. godine ja to čuvam. Pa ako želite i vaša majica da ostane u arhivu, u mom muzeju, slobodno možete donirati, a ja ću je postaviti. A mi idemo dalje da vidimo ovu borbu, da li Zećo Mirzeta Hajdarević ili Medonja Mirsada Hercega. Evo ga stiče. Ne daj mu, već je pregorio. Šta kaže glavni sudac, sudija? Kaže mu, ajmo momci malo, ajmo navedite svoje bikove na borbu. Otvorite mu. Ništa, rekao je glavni sudija kraj. Pišemo pobjedu. Veći Mirzeta Hajdarevića, tako je momci, voljeli su oni da je došli do borbe, ali eto. Šta je tu je? Vodi ga u rovin gori, ne. Giramo.